28. sednica Skupštine opštine sa dnevnim redom od 6 tačaka održana je danas u Bogatiću. Odbornici u ovom sazivu podržali su sve predloge odluka i zaključaka, a prvu tačku obrazložio je Dalibor Ostojić, predsednik Komisije za izradu godišnjeg plana zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine u tekućoj godini. Usvojena je odluka o izradi projekata parcelacije katastarske parcele broj 4081 i data saglasnost na odluku Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Bogatić o prodaji osnovnih sredstava. Izglasan je izveštaj o radu Narodne biblioteke Janko Veselinović za 2018. godinu, a direktorka te ustanove Katarina Lazarević za govornicom je objasnila odluku o drugoj izmeni i dopuni statuta biblioteke. U okviru poslednje tačke reč je imao odbornik Nikola Milutinović iz Belotića koji je postavio pitanje zbog čega vrtić u tom selu mesec dana nakon svečanog otvaranja i dalje ne radi. Probleme meštana Badovinaca iznao je odbornik Aleksandar Ilijašević koji je naveo da se stanovnici sela u mesnoj zajednici uporno žale na stalnu eksploataciju šljunka. Ja ne znam šta će se raditi, ali Savet mesne zajednice koje je odluku prosledićem opštini zahtev zvanično prosledićem vodoprivredu, ministarstvo vodoprivrede, ministarstvo saobraćaja, pa ćemo vidjeti, hoćemo li dobiti neki odgovor ili neće. Preko, garantujem vam, preko 300 kamiona dnevno ode iz Badovinaca. Ja ne znam za Salaš i Crnu Baru, ali za Badovinice odgovorno tvrdim preko 300 kamiona. Također je pomenuo projekat izrade trotoara u tom mestu, koji po njegovim rečima nepotrebno podrazumeva i izradu prilaza, a dodao je i da se meštani interesuju kada će biti uklonjene divlje deponije i urađena nova, regionalna.